povod čitav ovoj priči je potpisivanje sporazuma o poslovnoj saradnji između javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija grada Pirota i Rudarsko-geološkog fakulteta iz Beograda. Hteo bih napred da napomenem da sa Rudarsko-geološkim fakultetom iz Beograda sarađujemo već dugi niz godina, da jedan od projekata je bio svakako i potencijalno izvorište vode na Sarleku koje smo radili, a bukvalno zadnjih meseci ono što je aktualno i što smo radili je sanacija bunara u selu Petrovac, gde smo imali veliki problema kada je u pitanju vodosnobdevanja ovog sela i gde su predstavnici fakulteta uzeli aktivno učešće u saniranju ovog bunara. I ono što pokušavamo da rešimo, to je vodosnobdevanje sela Jalbatina. Tamo nema dovoljno vode, tokom leda ljudi nemaju vodu, znači hoćemo da tamo uradimo jednu istražnu bušotinu i da rešimo taj problem. Kao što sam rekao, povod je potpisivanje ovog sporazuma koji će naravno unaprediti ovu saradnju, znači ima tu čitav niz aktivnosti od korišćenja stručnih saveta, ovaj pre svega od fakulteta, pa do obuke možda zaposlenih, znači sve ono što obuhvataju, što će doprineti boljem snabdevanju. Sada govorimo pre svega o selima, jer grad Pirot čini mi se da je te probleme rešio.